Da se znao kakve maja prijuče. Ne kažem samo ti, i ona treba da pripazi na mnoge stvari, ti ona. Da, ali onda ja ne treba ništa da radim. Ne, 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 ne. Morate, rekao sam juče, rekao, morate korigovati obe strane. Znači, korigovati obe strane. Da, da, obe strane, ja kažem. I ti i ona da korigujete neke stvari. I ti i ona. Ona da pomsti, ti malo da i tako radi. I reality njihov mene interesuje. Ali kakav reality? Da, šta mi je rekao? Koje šta je reality? Marija, pusti, Marija, ne možemo samo... Da je stalno u krevetu priča. Čekajte! Da će da ubije prvo, prvo Miljanu, pa sebe, i da to ne može da stigne ovde u realityu. Prekini! Marija, on kad to priča, neće ništa bude. To ti... Zadugari, kad ja kažem prekini, to je Amin. Ponovi šta je rekao. Kad ga iznerviram nešto sa Zolom, on u krevetu ovde, on u krevetu hvati mene i kaže, znaš budala, ubiću prvo sebe, pa tebe pa sebe. Ne može sebe. Prvo tebe pa sebe. Ali ne mogu da stignem u realitiju. Kaže, znaš budala koliko te volim. Ja sam slušao kad ti na jednoj žurci rekao, ja ću živeti još 5 godina. Da. To je posle ti žurke rekao. A nije to tačno. To je ona kad mi je rekla da živim... To je kad mi ona rekla da živim bar 38 godina. Ne smej se. Ženu i sve ćemo izbediti u stvari. Da. To mi je ona rekla da živim bar 38 godina. Kad sam mi rekao živeći još 5 godina. To mi je ona rekla. Hoću beli sanduk i cigare. Čekaj, ljudi, šta vama smeša, Miljana? A što se smeša? Ti preti će ubiti tebe i sebe. On stalno to priča, budalo, znači koliko te volim, Bože. Šta? Šta? Ona laže čim se plaši od mene. Ma lupa, pusti. Lažem se da me udariš. Što bi tebe udala ako će ubiti tebe on? Da, stalno mi priča to u krevetu kad se iznervira bilo šta kad se dogodi sa zavom. Pa šta ćeš njima onda? Što to meni nisi došla da mi kažeš tad kad ti je rekao jednom, pa drugi put, pa treći put? Što meni nisi to rekla? Nego mi ne sad pričaš ozbiljno. Ne shvataš ozbiljno? Ne. Vidi Boga ti. To je zajebancija za tebe. Prvo da ubije tebe pa sebe. Ne lupaj gluposti, bre. I ti se isto smeš. Pa zato što lupa gluposti, to nije... Mi to nismo čuli, evo. A to nije tačno, pusti Miljana zajebavam to. Ono smo kričeve to. On pokričeve to, on u roze i... Ne laži, nemoj da... Mi nismo čuli, Marija. Odraš da bi ja u svrata to rekao. Ja da je tako, ja bi to rekao. Ne biste, mi čuli nismo, ja bi to u svrata rekao. Ne, pa ja bi rekao to, nije to. Ja čujem i nešto znam. Nije. Kaže se. Ona kad kaže... Ne. Hajde priznaj, ne pričaš. Ne, čekaj. Jel ne pričaš non stop? Budalo, koliko te volim, ubiću tebe pa sebe. Ona kaže meni, ubiću te. Ja rekao, dobro, ubiću ja tebe pa ću te. Čekaj, ne čujem ga, niste na 2 metra. To je tako bilo, to se nešto ona stavila. Ovo će se završiti upravo kao one neke napolju što se završilo. Ne, će se završiti. Nije, nemoj da pričaš takve gluposti, nemoj da lupaš to nije. To je... Nešto bi je ludaka od mene, šta se smeš? Nema veze, mami je bio, ja ću samo, ljudi će reći, Marin Kulić je bio idealan. Ne glupiraj se, bre, nemoj se smeš. Samo Jovana Jeremić jednog jutra kad najavi nedeljni program, ubija nam Miljana Kulić. Mićo, ajde molite, čuje Mićo. Nemoj se zjebaš tim stvarima. Tiše, ljudi! Ovo što Veliša sada radi i trpi, ako je Mina ovo izmislila, ovo je najgora stvar. Ako nisi, sam polako pričam ja. Ne se glupiraš. Znači, bebica, ili si tolika budala da trpiš ove stvari. Ako je ovo izmislila, bude sad na minut, ti se najveći ološ na svijetu od vašeg kulka. Eto, a ti, ako ti je to rekao, ti si ološ sa njim. Ovo je ološ, Milane. Milane, on ako ovo trpi ološ, on je ološ ako to trpi. Ne znaš šta je gore. Kaže Uroš, rekla mu je pre 3 dana ovo isto. Ne znaš šta je gore. Kaže Uroš, rekla je pre 3 dana. Ne znaš šta je gore. Znaš što laži, brate, što ovo pa zlupati. I smeš. 4, majke. Šta hoće da napraviš, Marija? Ustani reći da li si rekao ili ne. Nisam. Jel te nije sramota? Nije. Pa nije zato što nisam rekao. Dobro, alo, čuje se sve što se kaže. Pa čuje se, naravno. Alo, ako ti ovo trpiš, ovo da ona kaže da se mi... Ona će tebi na kraju sve svoje biti, ona će tebi to. Ovo neće dobro završiti. Ivane, ajde čuva Ivana. Hvala mi čo. Ivane, izvoli. Da čujemo novu temu. Evo, kaže da... Ovo, si čuo? Sad čekaj, čuva Ivana. Da, morbidno, užasno, odvratno. Sad čekajte. U ovom trenutku, ono što sam ja rekao... Ili se... To je bilo kad ti ti rekla... Kad god nazivate Miljanu reality zvezdom, njoj u svakom mogućem trenutku, to se često izgovara, njoj ona raste. I upravo njena reakcija sad na ovo je smeh. Ja sad samo razmišljam kako ovo gledaoci napolju vide. Da li kada zoomirate Miljanu koja se na to smeje, pa onda oni kažu, ha, ovo Miljana se šali, smešno. Da, kad su plašni. Ako je tebi to smešno, ti onda stvarno nisi normalna. Ja kad su plašni, ja se smejem. Ti onda stvarno nisi normalna. Ako ti nemaš reakciju ni na jednu rečenicu koju mesecima unazad Milan izgovara, a tiče se njega, njegovih prevara, njegovih laži, njegovih neistina koje govori,
njegovih pretpostavki šta će biti njegovih eventualno... Tiše! Oj, Mića, Mićo, ajde završi. Dobro, ajde, pusti sad. Ovih njegovih potencijalnih planova, to jesmo govorili većina nas i šale, ali što više to izgovaraš i što više razmišljaš o tim stvarima, ima nešto. Ovo je užasno. To je katastrofa. Bebicu kapiram što se smeje, on gleda u Miljanu pa se smeje kao što je kao nemoj molim to ti, ti da se smeješ, kao nisam to rekao. Njega razumem, ali onda sad ima smisla ovo što je Miki rekao. Znači, to je onda tu postoje neke prikrivene stvari kad je on u pitanju. I on odmah ima potrebu, on spusti glavu kad neko priča o tome, odmah se okrene ka njoj i kao da je ubeđuje u nešto. A ona na to, znajući da je sad to priča, ona, da li ona smehom pokriva strah, ja to ne znam. Uvek. Pa, ne znam, nekad mi deluje tako, nekad mi deluje da ti je to zanimljivo. Iskreno nije me strah od njega, ne da te, i da ti to ne shvataš ozbiljno. Ali da priča, priča. Vidi, da ti ja kažem, da ti ustane lupa Mića i da ti kaže, slušaj, sutra ću ti bacim bombu na kuću, ja bi to na tvojom mjestu shvatio kao, kao izrečeno iz afekta. Jer o meni nema takvih insinuacija da sam to radio, da sam nekog varao na taj način, da sam lagao. Da, ali ona kaže sred Jorgana da niko ne čuje da, nekoliko puta on njoj kaže. Pa još gore. Pa to. Pa još gore. Kad god je sve to i kad se pomirimo, on kaže, budalo, znaš koliko ja tebe volim. Uradi to, ubiću pa onda još gore. Tebe pa sebe. Pa onda još gore, razumeš? Ali ti onda moraš shvatiti... A meni, shvatiš, ja, meni je to neshvatljivo, pa nije nego, te, ti ušte ne... To je ono što ti još nisi sazrela dovoljno. Ti moraš jedan dan da sedneš bez sine i da posmatraš strani stvari sa prave strane. Da sedneš i da razmišljaš o tome šta ti se dešava. Da bi uopšte našla srodnu dušu. Ostaje priča da u ovim okolnostima nikad nećeš moći ni da se odlučiš između njih dvojice. Nema teorije do kraja ovog realitija. I sve više verujem ono što sam rekao, ne samo ti, nego slični tebi u tim odnosima, svi smo možda negdje na taj način. Kad se ovo jednog dana bude završilo i kada ga ne bude ovoga više jednog dana... Hoće biti kogno? Ne, neće. Neće biti kobno. Možeš, ne daj Bože me, oprosti, samo ovdje bude kobno. Ne mislim ovdje da se nešto desi, ali da stvari koje se ovdje dešavaju da izazovu vrlo brzo napolju nešto. Što pre pređeš na je normalan život napolju bez ovoga, bez uticaja sa strane svih nas, mišljenja o tome šta misle gledaoci. Kada uđeš u kolotečinu života, zato Marija kaže, zato Marija često... Zato Marija često kaže da napolju nije ovako. Da je napolju drugačije. Što i napolju nekako to nije rekao. Ali malo vam fali da prezupčite na ono što je najbolje, zato što taman kad krene na bolje, vi hop, opet uđete ovdje. I onda ovdje vraćaš ono što malo pokažu Sanja i... Tiše! Da im izgleda kao da sezona prošla nije završila, samo da se nadovezalo i da smo mi novi ušli. Dok si god u tom modu, nema tu, nema, kad se sluči sa realnošću napolju, biće mnogo vaše. Mi to kažem, ponavljam ponovo, treći put, mi to nismo čuli. Pa zato što je rekao ispod. Da bismo čuli, morate donositi bubice ispod Jorgana za ovakve stvari. Dok ne zaspite. Tako je. Postoje parovi koji bubice stoje pored njih i sve lepo čuje šta pričaju. I pored nas stoje bubice ispod. Ja, ne, nije bubice, ispod nogu. Nije bubice stoje od njih pola metra stoje. Ja čulo u izolaciji se. Kod nogu. Da, ja to mijenim. U izolaciji da, ali ovdje... Ja mijenim. I ovdje stoje na krevet, ovdje stoje. Ovdje stoje na krevet isto. Okay. Tako da ja to mijenim. Znam šta će bubice gdje stoji. Zamisli, žena koju ti toliko si zaljubio, toliko je voliš, upravo je te optužila da si rekao da si u stanju kao da ćeš ubiti nju i njega. Evo, da pod pretpostavku, ja me i najedni verujem. Ajde, ajde pod pretpostavku. Ja mislim da sam to šalio. Pod pretpostavkom da ona to laže, pošto ti kažeš da laže. Zamisli žena koju ti voliš, koja tebe voli, javno rekla pred svima da si ti psihopata. Da, i šta ti dalje tu tražiš? Šta? Pa čujem, ne, on gleda dalje u nju. Ni u šali nije smo. Evo vidim, evo Miće nije rekao. Da mi umre majka. Evo ne zna da ustane i da kaže on će to stani, Ivane. Da mi umre majka, rekao si. Evo ti dalje ne kapiraš. Rekao si majku. Upravo žena koju voliš i obožavaš i koja tebe voli je rekla javno na televiziji pred svima nama da si psihopata, da si rekao da ćeš ubiti i zakunula se u majku. Da mi umre majka, rekao si. Da. I ti sad gledaš nisu nebitno. Znaš, budalo, koliko te volim, ubiću sebe pa tebe. Ajmo, da Miljana laže. Tebe pa sebe. Gore za tebe. Tiše! Gore za tebe ako Miljana, ako Miljana čekaj, laže. Ako govori istinu, rekao si, okej. Okay. Zna ako laže, a ti i dalje ostaješ s njom, ti si, te treba ubiti.
Stvarno? Ti treba sam da sudi. Mićo, ako ona govori istinu, ima opravdanja. Ali ako ona laže, to ti dalje si tu. Ti nisi notis degenerik. Neka sam. Ti siđe, neka mi je redala, užas. A ti je boli kurac, kako? Nek se ne ovako, nek javno Kenjer, one po tebi posljed svako na glavu. Tako je, slobodno. Žena to onda nazvala potres ubicu, tako to nazvala, kraj. I ti se smiješ, kraj. To nije smiješno. Ovo je televizija gdje te žena naziva ubicu potres. I samo ubicu. Da. E sad iz ovoga izgleda da Miljana koristi njega. Zna zašto? Zato što on sad neće da ustane pa da joj odgovori na možda sličan način. Kaže, pa rekla si ti meni ovo. On sad gleda u nju i kaže, pa nisam baš tako. Onda ili optuži ti nju za nešto pa da bude tegal da bi mi možda pomislili da je to bilo u afektu. Ili ustani i objasni. Daj bre ljudi. To sam rekao onako, nisam re, ne mislim to. Ja sam rekao šta je to. Samo da ti kažem, ja sam jednom, slušaj ovo, ja sam jednom rekao nekome, oči ću ti iskopati ako mi ne vratiš ovu majicu crvenu. Odmah sam bio pozvan u policiju, odmah sam bio kažnjen za to. Kada? Sve izrečeno i dokazano, ja sam to rekao preko poruke, nema opravdanja. Ja sam naravno, zbog toga što nisam osuđivan tada, nisam ništa uradio, dobio blažu kaznu za to. Ta pretnja, to izgovorno, pogotovo na ovoj televiziji, gdje se bore svi protiv... Ne, ozbiljno ti govorim. Sreća tvoja, kaže Mila, nisi čulo, možemo mi sad da izmišljamo i da lažemo. Može ne mogu da lažem, ne mogu da lažem. Da si rekla... to čulo, možda ima ostane. Evo me, voli kako neka budi i to. Ona je rekla šta da radim, s tobom najbolje da te ubije. To si ti rekla. Šta da radim s tobom, najbolje da te ubijem, ja sam rekao, nema. Što ti mene bolje da ubijem, ja tebe pa sebe. Kako ti je to radila, Marija? Je li tako to bilo? Ja znam jedan primjer, samo malo, molim vas, ljudi. I to je bila neka zavancija. Marija, bolje da ti, ona tebe nego ti. Milane, to je bila neka, ja verujem da je Miljana. Šta je to bilo? Da, nisam ja da zavala šta si rekao. Nešto smo se zavala. I ona je rekla, šta da radim s tobom, volim te, ubiću te. Čekaj. Ja stalno njemu govorim ubiću te. Sad čekaj, ja sad si rekao. Što ti da ubiješ mene, rekao ubiću ja tebe pa sebe. Ne, sad si rekao bolje ja tebe. Ma nemoj. A to je, ko? To je tako, nešto smo se zezali oko toga, ne mogu sjetim šta je to bilo. Ma to nije zezanje bre, ona se zezala, a ti si rekao to. To bi ti nju ubio. A dobro, ona može da se zezala, ja ne mogu, šta? E, tako ustani potrovali, Marija. Pa nije mi jasno, to mi nije jasno. Marija, ja znam slučaj, neću spominjati ljude, nažalost, mlade. Bili su u mom restoranu 1000 puta. Pričali, poznati su, neću ih spominjati. Ja duša me boli. Bili smo prijatelji. Pa, ali kažeš gde su? Diše, u ženju, u šali, kad malo popiju. Tako, kao što je on rekao, Miljani. 3 puta, vidi, ja ću stvarno, koliko te volim, ubiti sebe. Tebe pa sebe. Ne, ono ovako, koliko se volim, ubiću tebe pa sebe. To prvo rekla meni. I tako se desilo, a znaš u kome, ne bih želela sada da pričam, ali sam bila prisutna u društvu. Da je tako bilo, da si se zebalo s tim. Bile se grube, se malo popiju. Šta gledaš ti ovde, nemoj ti to meni da radim. Ne, da sam ja rekao to. Nekoliko puta i nažalost se to desilo. To ne sme da se izgovori. Ja verujem da mi ne laži. Evo, evo neka ti kaže kako je to bilo. Da ne laži. Da. I desilo se, nažalost. Znači, sad čekajte ljudi. Suma sumarum. Miljana nije slagala. Ne. Mi nismo čuli. Miljana nije kaži slagala. Kako je bilo. Znači, rekao je. Sad kaži kako je ubiću bilo. Ubiću ja tebe, pas ću sebe. Ne, Miljana nije tako šali, bilo. Miljana u šali kaže ubiću te, ostaje me više na miru. I on kaže da znaš ubiću ja sebe pa tebe pa sebe. I to je bilo nešto. Ajde, ustani, ajde, ustani. Pa nema šta, rekao sam. Ovako kaže, tačko, koliko te volim, ubiću sebe pa tebe. Ne, a to je ona... To je bilo priča, to je bilo pre neki dan ovde u krevetu. Pa ja sam rekao da je tu. I to je moralo da se čuje zato što tad nismo bili pokriveni. Pa nismo čuli. Tad smo se... Mora da se čuje, nema šanse da se ne čuje. Pusti to, brate. Ne. Hajde, ustani, takve gluposti. Ti si to rekla kao da sam ja to tebi rekao iz nekog revolta, da sam bio ljut na tebe, da sam ti to rekao. Bebi, sad ustani, bolj. Bio si ljut. Nisam bio ljut. Ljudi koji... Svađali smo se pa smo se budili. Sačekaj, kao i na druge teme što čutite, tako postoji 10 ljudi koji sam ja lično čuo da njega karakterišu kao serijskog ubicu. Ajde sada, deste sada, ustanite, resite. Majke, evo, jedan, javila se jedna. Evo, dvoje, troje, četvoro. Ivane, samim tim, što je Miljana?
Miljana spomenula kada se iznervirao da je udario autom u semafor i ovo mi se apsolutno poklapa. Ona ga iznervirala, on koliko je voli zbog eto zbog Zole, čega ljudi? God. Ovo samim tim imamo još Palčica jednu stvar priča. Da Miljana ne laže. Šta on eto može da uradi od tolike ljubavi prema Miljani? Okay. Pa nije ti smešan, što se smeješ? Pa nije. Šta? Jel je Miljana vozila auto ili on? Samo se pokupaju neke stvari, pa Miđo! Ma, Nejtor, dobro, to je tvoje mišljenje, ja imam svoje mišljenje. Pa možda i ti za mene kakviš, ali ja to ne kažem. Ne damo Miljane da ostane ovdje. Ma ne ušali se, ne znam. Ne znam za oprani, to nije moj problem. Ivane, to se ne ušali, ne znam. Kakve? Hajde, bebicu, ustani. Ja mu nisam dala, Bože, sad. Hajde, čuo, bebicu, Miljane, nemoj to da radi. Nema šta. Ja nemam. Ja ti kažem da nije tačna. Nema, nije, nije, nije rekla. Nije to jasno. Ajde, ajde, čujemo! Izvolim. To nije bilo, to je bila neka šala. To je ona meni prvo rekla i ja sam se na to dovezao. Znači, smo se sprdali oko toga, ko koga više voli i tome slično. Znači, to nema veze s ovim. A ona je to prezentovala tako kao da sam ja njoj rekao to da ću ja tebe da ubijem, pa sebe. E, to je jedini problem. Znači, ništa drugo. Šta će sam ima kuna na to gleda? Ajde sad objasni, majmune jedan, ako ti je sad ovo radila, što će smiješ objasni? Ti si sada u narodu optužen kao neko ko može nekom ne uvrdi to. Potencijalni uvrdi. Ne, o, nije o. I opet te pravi, znači, ko te jebe već se piše, a to tebi sere, ti si bolestan čovjek, ne vidi radu šta će sad ovo. Reći o mršu, pičku, maturu. Ajde mi šta da napraviš, ti iz tvoje gluposti. Bro. Ne gluposti, nije ovo glupost, ovo je namjena. Namjera, kaša, namjera. Sad ispada si to namjerno uradila, jel? Majmune, majmunski. Pa si to namjerno uradila? Izvoli. Pa ja znam da nisi, ali ja to vidiš što se tako vidi, razumeš? Izvoli, Bilal. Bukvalno sam danas sa Zoricom nju ispričao jednu priču što sam ja imao dodira s njom i dodira s osobom koja je znači, ubila i majku, i kćerku, i ženu. Ta osoba prije tog ubistva, prije nego se to desilo, apsolutno nikad nije jednog prekršaja imala i nikad ništa nije uradila. Ta osoba je bila u ćeliji sa nekim iz moje familije par godina i došla je, ta osoba je bila kod mene kući, bukvalno isto ponašanje. Nema tu nekih emocija. Ne, ne, ne. Ja ne bi stvarno možemo... Dobro, ne mora ništa. Da upričamo i ovo za porodicu, da sve se uradio, ne možemo sad ovako... Ne mora ništa znači, ali to, pored svega, pored opsesije, je... Ništa, ne znašamo koliko bebica zabele da dobije. Ajde mi njegovim... Čekaj, pa mogu li... On je već ubio. Ja sam samo njega ruštao, on dopuštavao se mrekom, znači, ja znam da je ubudala, ovo je klasna budalašina, meni otac rekao što puta, ubit ću te, jebem ti majku, što puta mrekom, nije mu ubiš, nekako, a kao skaču, atentat samo to, kurac je atentat, jebe vas ustala, pa pustite kurac tamo, nego on je majmur što on trpi ovo. Atentat sam sebe dobuni, to nije moj problem, nema pravo da tumačim kao što mene ovdje tumačim. Ubit ću sektaša, nema šta što je ovdje čovjeka, ajmo, ajmo, malo što, malo što neke gramce mi ovdje. Tu je Zola da ga nadgleda. Tiše, ljudi. Milane, evo samo sekundu. Šta ti smiješ? Čekajte, ljudi. Znači, pored te opsesija, tu nije ni bitna. To je jedna vrsta bolesti. I to se može ustanoviti da li je to bolest. Znači, ako je to se može i provjeriti. Okay. Imaju i knjige za to. Šta si Zola teo da kažeš, pa idemo dalje. Idem na pregled. Kažem, sve ovo što Mića rekao ima logike i slažem se, ali me zanima šta ćemo onda s onim što kaže da će mene da ubije i da stoji iza toga. Pa isto. Šta je to? Je li to sprnja ili šta? Da. Dobro, možda hoće. Ne, ja njemu nisam rekao da će da ga ubijem. A to kad bude nju krenuo da ubije pa mene, nek prvo dođe mene. Okej. Okay. Nećemo tako loše da razmišljamo. Pitanje za Aleks. Aleks, dobroveče. Dobroveče, Milane, dobroveče. Ko po tu...